Dobar dan, poštovani gledalci, ovo je emisija Nauka i misterije Balkan, produkciji Balkan Info, ja sam Teša Šanović. Naš današnji gost je gospodin Aleksa Noveski, astrolog. Aleksa, hvala ti što si gost u našoj emisiji. Hvala ti, Teša, što si me pozvao. Evo sada je vrlo aktualno pitanje Amerike. Da li SAD čeka građanski rat u narednom periodu? Pa, SAD je pred jednim veoma korenitim transformacijama. Pre svega ovde im se dešava povratak Plutona, odnosno Pluton dolazi na mesto gde je bio, odnosno nalazi se na mestu gde je bio 4. jula 1776. na samom kraju znaka Jarac, i oni su pred veoma bolnim transformacijama kao država. Dakle, ako su rak u horoskopu, a jesu, oni sada na neki način metastaziraju što se tiče određenih socijalnih problema. Pre svega, mogu uporediti njihovu trenutnu situaciju sa istorijskim periodom kasne Rimske republike. Tako da, i da se desi građanski rat i da oni pokušaju da nekim spoljašnjim ratovima skrenu, to će ovaj sad predsjednik Biden da uradi, da pokuša da spoljašnjim ratovima skrene tu unutrašnju energiju, da ne bude samouništenja, pa jednostavno oni mogu da izađu iz svega ovoga jači nego ikad. Uprkos tome na kakvoj ivici propasti se nalaze. Znači, kao kasna Rimska republika za vreme Sule, Cezara, kada je i ta država koja je tad bila dominantna i moćna, pre svega bila u velikim unutrašnjim problemima i na ivici građanskog rata. Znači, oni jesu na ivici građanskog rata. Po mom mišljenju, neki taj građanski rat neće se desiti skoro u tom obliku, ali bit će naravno mnogo velikih socijalnih nemira koji će voditi ka tome. Sad, Amerika ima 3 opcije. Prva opcija je da promene sistem, da skroz transformišu svoj sistem. Što se ovde i vidi bukvalno kroz tu ekstremnu transformaciju, znači prvog povratka Plutonovog. A druga opcija im je da se raspadnu kroz građanski rat ili serije ratova, a treća je da pokušaju da izazovu rat koji će uspeti da im skrene taj problem negde ka spolja, ali sada oni više tu treću mogućnost nemaju, tako da ja mislim da će definitivno doći do neke kombinacije ove prve 2 mogućnosti gde će oni upasti u veliki krizni period u kome se zapravo i nalaze već neko vreme i da će jednostavno morati da radikalno promene svoj sistem ili u pravcu socijalizma ili u pravcu mnogo manjeg učešća države. Pre svega, veoma je kompleksna situacija što se tiče predsednika, sadašnjeg novoizabranog predsednika. Misliš na Bajdena? Da, on pod jedan je u velikom energetskom padu. Znači, njemu se vidi da je on senilan, da on polako kraj. Pa, da, vidi mu se da mu je zdravlje ugroženo, onako, poprilično. Njemu je inače naglašeno 12. polje koje, znači, pored ta osa 6-12, znači, što se tiče ta 2 polja, označava osu zdravlja, odnosno nije osa zdravlja, nego vezano je za bolesti i zdravstvene probleme. Ali on ovde, ukratko, ima horoskop jednog zatvorskog upravnika, a ne predsednika. Tako bih rekao. Ima horoskop nekog koji je član tajnog društva ili upravnik neke zatvorene institucije, bukvalno. A u manjoj meri ima one poželjne aspekte koji su tu bili kod gotovo svakog prethodnog predsednika SAD-a. Narod u predsednikovom horoskopu, predsednikovoj natalnoj karti se gleda kroz mesec. I obično su većina prethodnih predsednika, ako ne i svi, imali neki dobar aspekt između meseca i Jupitera. Znači, Jupitera koji predstavlja širenje, ekspanziju, ekonomsku ekspanziju. Čak i Trump to imao i istina je da je za vreme Trumpa postojao neki ekonomski oporavak i da je jedan deo srednje klase zaista napredovao. A u slučaju Bajdena to izostaje. Ne samo da izostaje, nego je mesec i u blagom kvadratu sa Jupiterom, znači u zategnutom aspektu, znači radi se, i nalazi se ovde na 0. stepenu bika, što govori, mislim, mesec u biku nije sam po sebi loš, ali na samom početku
na nultom stepenu, to govori više o nekoj, da kažemo, stagnaciji. Narod će biti puno optimizma, taj narod koji je glasao za Bajdena. A naići će na ekonomsku stagnaciju i na jako bolnu socijalnu transformaciju. To je što se tiče stanja u kom je narod. Mnogo lošije stanje nego u kom je bio pod predsjednikom Trumpom. Ali, kako je ovako Trump završio neslavno? Da li su ga pokrali na izborima? Pa, Trumpova priča je veoma interesantna zbog toga što je on ovde pre svega, on je blizanac u horoskopu sa Suncem koje je u 10. polju, dakle, po mojom mišljenju i sa Regulusom na ascendentu, znači jako bitna fiksna zvezda koja govori o jako velikim usponima, spektakularnim i još spektakularnim padovima. Pa ja mislim da ga jesu pokrali. U određenoj meri ne pokrali, ali koliko su to izmanipulisali sve da dođe do toga. Pa ne bih ja rekao baš da su ga, znači, da su ti izbori direktno pokradeni, nego on je pre svega jedna dvostruka priča. U smislu da je, evo samo da nađem njegov ovde, njegovu natalnu... Njemu je taj Regulus uticao da on naglo poraste, naglo i pada. Regulus je onako kraljevska zvezda, bitna zvezda koja se nalazi ovde na samom kraju znaka Lav, a 2012. mislim ušla na nulti stepen device, zvanično, ali pre svega ta zvezda govori o veoma, veoma velikim usponima kada se neka bitna tačka ili planeta nađe na njoj natalnoj karti i o još većem padu. Znači, bilo je očigledno i bez ikakvog gledanja Trumpove natalne karte da će Trumpov silazak sa vlasti biti još spektakularniji od njegovog dolaska na vlast. Ali ovo je interesantna stvar. Njemu se vidi ovde neka vrsta ponavljanja ili, tako da kažem, vraćanja na vlast. Ne mislim baš da će direktno on da se vrati na vlast, ali moguće je da će neko iz njegove porodice ili iz njegove političke struje opet postati predsjednik SAD-a. Veoma moguće i to u ovoj deceniji. Tamo negde 2028. ili tako. Tako nešto. Pošto njemu se vidi ovde Sunce zajedno sa severnim čvorom i Uranom u blizancima, što je trostruka konjunkcija u 10. polju. 10. polje je vezano za, pre svega za uspon, vrh karijere, ne za posao u svakodnevnom smislu, nego za karijeru i za ono šta je poziv same osobe. Sad taj blizanac je jako interesantan, kao njegov znak tu, pošto je on dvostruka je priča u pitanju, pošto neki, na primjer, astrolozi ili teoretičari zavere ili šta već pričaju kako je Trump, da li nas je Trump izdao, pa kako je Trump možda bio na ovoj strani, na onoj strani. Pa, mislim, bilo je očigledno još na večeri kod onog njujorškog kardinala pre izbora na kojima je Trump izabran, da Trump i Hillary večeraju bukvalno u istom redu, iznad njih sedi Henry Kissinger i mislim da je svakome, pametnom iole bilo jasno da je Trump njihov igrač, odnosno da je Trump igrač ne duboke države. Mislim, duboka država je isto nametnuta terminologija, pre svega. Znači, to je kao kad imamo more, imamo onaj površinski deo mora gde sunce onako prodire, gde zase sunca prodiru, imamo duboko more i imamo more gde apsolutno ne postoji svetlost od strane sunca, ono mračno more. Tako i sa internetom, na primjer, imamo internet, pa deep web, duboki internet, pa dark web, mračni internet, tako je i sa državom. Znači, nameće se terminologija da oni gornji središnji delovi te vladajuće piramide, da su oni zapravo na vrhu. A to je pogrešna terminologija, pre svega. Da. I to je jako interesantno, evo kad baš tamo negde 2025. 6. pa nadalje u drugoj polovini ove decenije, ljudi će ovo da shvate, pre svega Uran koja je planeta promena i transformacija na svoj način, planeta revolucija, novih stvari isto, to može biti i destruktivno i konstruktivno dosta, ona ulazi u znak blizanaca. Znači, znak blizanci koji je vezan i za edukaciju, i za saobraćaj, i za svašta tog tipa, mislim, i ta će ljudi shvate da zapravo ukoliko prihvate nametnutu terminologiju, medijski nametnute termine, nova normalnost, reality show i tako dalje, ukoliko oni to već prihvate, da su oni već jednim delom programirani, samo što će
tada već ni nivo veštačke inteligencije i nivo određenih nekih drugih stvari da skoči do te mere da će i za to jednim delom biti kasno. Da. Tako da, Trump je pre svega ovde, mislim, nešto se desilo, neke neregularnosti su postojale sigurno na američkim izborima, to se vidi, ali pre svega to je samo jedna velika farsa i nameštaljka, mislim, i taj ulazak u Kapitol i sve, mislim, tog tipa... Da li je to bilo namešteno, taj ulazak u Kapitol? Pa, sigurno je bilo delom orkestrirano, to se može i videti po načinu reagovanja, isto... Policije? Da, organa reda, da. A koja je simbolika, izvini što prekidam pa ćeš nastaviti posle, da li postoji recimo astrološka simbolika tome da je taj upad predvodio čovek sa rogovima bika, obučen kao šaman? Pa da, pa to je simbolika Urana u biku, trenutnog tranzita Urana u biku i Marsa u biku. Znači, Mars i Uran u biku prave konjunkciju. Mars u biku jeste predstavljen kao neko ko zapravo nije napadač, nego neko ko brani ono što je njegovo. A Uran je tu do Marsa, on, kako kažem, čini Marsa luđim, eksplozivnijim. Tako da je to kao neka dugo nakupljena vulkanska erupcija koja odjednom ako eksplodira. Tako da ta osoba je bukvalno onako slikovito predstavila tu konjunkciju, znala ona to ili ne. Znači, taj čovjek je znao on to ili ne, izgledao kao ta konjunkcija Marsa i Urana u biku, ali ono što je problem jeste što je ta konjunkcija u kvadratu sa oba hronokatora. Šta to znači? Sa Jupiterom i sa Saturnom. Pa što znači da tu bazično niđe veze, da teorija i praksa tu nisu u nekom velikom dodiru, da je potrebna velika snaga volje kako bi se bilo kakav taj neki otpor tog tipa zaista i razvio i tako da. Znači, pokazalo je to ono što se desilo da taj upad s tim likom bio za džabe. Pa, u najmanju ruku da nije ispao onako kako bi trebalo, mislim, u suštini to je bilo samo neka simbolička, da kažemo, postavka, neko simboličko prikazivanje. Da, taj čovjek izgleda kao, bukvalno, taj Mars u biku, ošinut od strane Urana, znači, koji je pod kvadratom, sve to pod kvadratom sa Saturnom i Jupiterom u Vodoliji, dakle, on i sam sa sobom nije skroz tu u vinklu. U vinklu, da, jeste. Ima neki snimci pre toga njega kako on priča, vidi se da čovjek nije sav svoj. Tako da se to sve astrološki uklapa sa time. Da, naravno, i mislim da ljudi koji su zaista svetska elita, svetski moćnici koji su zaista pripadnici te mračne države, a ne duboke, znači ne njihovih poslušnika, političara koji će biti... Ajde čisto objasniti, duboka država nije najdublja. Nije najdublja, znači sve i ovi najveći tajkuni i bankari, oni nisu na vrhu, bankari su samo, mislim... Evo, tu ne slažem se sa mnogim stvarima što kaže Miroljub Petrović, ali sa tim se slažem. Oni su samo menjači novca u hramu, a sveštenici su na vrhu u hramu. Znači, iza duboke države je mračna država koja je pravi nivo zavere. Tako je. Postoji neki međudeo koji je vezan, to su drugi astrolozi već i gosti ovde već objasnili, koji je ta neka, da kažemo, međuzona između te duboke i mračne države koja je vezana za te neke stare dinastije u zapadnoj Evropi. Takozvano crno plemstvo. Tako je. Takozvano, samo se vratimo na to. Što je Srbima bilo jako zanimljivo? Taj upad u Kapitol desio se 6. januara na pravoslavni... Na Badnje veče, zapravo na Badnje veče. Da li ta simbolika nekako može se povezati? Pa, postoji određena umešanost ruskih tajnih službi u sve to što se desilo. Dakle, oni njima vraćaju milo za drago, došlo je na red da Amerika trpi ono što je na neki način, ne na isti način, na neki način trpeo kasni SSSR. Znači, da može da se raspadne, da ulazi u socijalne probleme i sve to. I sad oni njima tako malo vraćaju milo za drago, tako što su prisutni tu gde se stvari dešavaju, mešaju se. I samim tim nije postojala nikakva reakcija Rusije, Putin je za to vreme bio u crkvi, je li tako? Da, bio u crkvi, da. To je vrlo zanimljivo da se Rusija nije umešala u to. Pa, ali bila je prisutna na neki način, držala je stvari na neki način pod svojim okom i bila je spremna da reaguje.
ali se nije umešalo, da kažemo onako direktno. Šta konkretno Trumpova natalna karta kaže o Trumpu u smislu da li je on bio igrač tuđih sila? Pošto Da, jeste. Definitivno on jeste igrač tuđih sila, on samo nije kao Biden i kao slični koji su, više pripadnici tajnih društava i zatvorski upravnici po simbolici nego predsednici. Nije direktan pripadnik tajnih društava, on je malo, kako kažem, ona neposlušnija strana tu. Trump, šta znači sama reč Trump? Truba, bukvalno divlja karta, Trump card isto. Znači, on je bio džoker u tom špilu, ali to je špil koji pripada onima koji vuku konce. Kako je ovde to prikazano? Mislim, ovde on ima isto interesantno 12. polje. 12. polje jeste vezano za sve ono što je tajno, što je vezano za određene isto i tajna društva i sve njemu. 11. je više vezano za ova zvaničnija udruženja. Njemu je ovde to puno polje. I 11. i 12. ima tu Pluton u vagi Pluton u lavu i Mars u lavu, izvinjavam se. I on ima moćne neprijatelje iz te sfere duboke države. Uprkos tome što on radi delom za njih, ali neprijateljstva i tamo postoje, iako su ljudi pripadnici... Jer postoje radice struju unutar duboke države. Tako je. Iako su ljudi pripadnici istog tima i naravno da postoje određene vrste kompetitivnosti i neprijateljstva. Ono što mogu da kažem iskreno za njega, on ima ovde mesec u 4. polju u Strelcu, kako god je aspektovan, znači dobar je sa Jupiterom, dobar aspekt ima sekstil, on jeste patriot. Znači, on jednim delom, zašto kažem da je on dvostruka priča? Zato što on jednim delom jeste patriota i jednim delom mu se onako kida duša, bukvalno, kad vidi u kom pravcu ide njegova država, bukvalno. Ali sa druge strane, njegova familija, ne on, njegov otac, njegova familija već je kupljena odavno. Kako da kažem, već pripada toj sferi uticaja, tako da on je ovde samo manje poslušan pripadnik sa većom autonomijom. Kako bi bio projektovana opozicija, kako bi se rekao. Ali mnogi su u njemu vidjeli Mesiju. Pa, ljudi vole da slušaju nekad ono što im prija, bukvalno, mislim. Da li Trump ima taj horoskop Mesije? Pa, evo, njegov horoskop je takav da je on blizanac lav sa severnim čvorom, suncem i uranom u trostrukoj konjunkciji u blizancima. Znači, to je, neću reći dvolična, ali dvostruka, na neki način dvostruka strana priče. Da on nije ovde Mesija za narod, mislim, za deo naroda možda bude, ali ne, mislim, on je ovde pre svega jedan jako uspešan biznismen. Tako je predstavljen, kao jako uspešan biznismen, kao tajkun i slično. Mislim, ne kao, i to nikako ne treba uzdizati u nebesa, mislim, nekoga ko je više puta ovde se to i vidi, znači, kroz njegovo drugo polje. Drugo polje, polje financija, znači ima Jupiter ovde u vagi retrogradan, Neptun retrogradan u vagi, to je i taj Neptun je ovde u lošem odnosu sa Merkurom, u kvadratu, tačnije, zategnutom aspektu, i to govori o velikom odloženju energije u njegovom životu vezano za materijalno, za novac, u tome da je više puta bio na ivici bankrota. Znači, i koga je sa te ivice izvukao. Njega su bukvalno projektovali da on postane navodni mesija koji se bori protiv novog svetskog poretka, protiv globalizma i slično. Zbog čega? Pa on je bio na američkoj televiziji dugo prisutan. Znači, on je trenirao svoju, kako da kažem, ulogu dugo vremena. Dugo vremena se vežbao za ulogu predsednika koji je suverenista, a zapravo to je dvostruka priča. Jednim delom on se slaže sa time, ali on igra za one koji vuku konce. Tako. Da li su ti oni koji vuku konce možda izraelski lobi u Izraelu, pošto je njima puno popuštao? Pa pre svega i taj izraelski lobi i ne bi stavio u to, zašto je Izrael na neki način isto žrtveni jarac. Znači, Izrael je samo pion u rukama crne države. Tako je, mislim, ovdje ne govorimo o Jevrejima, po mom mišljenju pravi Jevreji su jedno, a cionisti su drugo, bukvalno, znači, cionisti i ta neka, cionistički pripadnici mračne države, kako bih ja to rekao,
su oni koji ovde zaista vuku konce, a Izrael je stvoren kao privremena konstrukcija, bih rekao. Mislim, on će se isto transformisati u jednom momentu. Evo ovo što sam teo reći za Ameriku jeste da pre svega oni više iz ove krize, oni više neće izaći kao republika, oni će postati neka vrsta, kao što je Rim posle republike postao principat, ne direktno, ostale su institucije republike, ali se ceo sistem promenio, postao imperija. Amerika je upravo sada na toj prekretnici da može da postane jača nego ikad, uprkos tome što će ući u jedno jako teške unutrašnje nemire, što se zapravo u njima i nalazi, tako da... Ali što se tiče izraelskog lobija i sve to, ne bih rekao izraelski, znači, nego bih rekao cionistički, koji je šira priča od toga. A sami cionisti su u SAD-u. Ali Trump je čudno otišao, nekako je otišao naglo. Ljudi su očekivali da će biti neki haos pred odlazak, neki građanski rat. Kako to? Ljudi su očekivali veću buru, zapravo. Veću buru su očekivali. Zašto? Pa i to govori, mislim, njegove akcije, šta je on rekao, način na koji je smirivao ljude, način na koji je pre samog tog upada u Kapitol prvo podstakao ljude da dođu tamo, a onda ih posle smirivao, rekao kako je protiv, mislim, nasilja, sve je to okej, da, protiv nasilja, ali tu se odaje ta njegova dvolična, dvostruka, da kažem, ne bih rekao baš dvolična, dvostruka priroda. I tu se vidi da je on zapravo samo pion, mislim, figura koja je tu postavljena da odigra svoju ulogu. Tako da, nema tu šta dalje da se doda, mislim, on je osoba koja jeste patriota, ima malo prijatelja, nema ih mnogo, bukvalno, evo, to je ovde Saturn u Raku 11. govori, znači da nije baš onako neko ko... Nije naravno neko ko je tako, da kažemo, i otvoren i društveno u svakom smislu, jeste idealista po prirodi, ali pre svega ima opasne neprijatelje iz te, da kažemo, takozvane duboke države, ali njegova suština ovde, njegova uloga jeste ta da on igra tu kao, mislim, dvostruku igru, da kažem. Njegova uloga je ovde bila da on postane... Znači, on je svoje vreme glumio da je mnogo veći igrač nego što jeste. Pa od samog početka. On je glumio to i pre nego što je postao predsednik. Ali šta je sa, recimo, ljudima koji su očekivali da će Trump sve žive da uhapsi, recimo, pripadnici Q pokreta? Što se tiče Q pokreta, pa i to je, mislim, i to je konstrukcija dobrim delom. Pa, evo šta će ljudi baš shvatiti kada, sredinom ove decenije, otprilike, kada Uran bude zakoračio u znak blizanaca, ta će i Amerika imati svoju sledeću fazu, svoje transformacije vezano i za obrazovni sistem i za svašta, znači, ne samo Amerika, ceo svet, i ljudi će shvatiti da jednostavno odupreti se sistemu, ti ne možeš da, pod jedan, ne možeš da skineš neki model ukoliko ne napraviš novi. Što se tiče sistema, bilo čega, političkih i to. A pod dva, ljudi nisu shvatili da treba da rade na sebi, a to će shvatiti, nadam se, sa vremenom, da u većoj meri, ako hoće da se pobune protiv nekog sistema, da treba da rade na sebi, bukvalno. I sad ti pripadnici Q pokreta i sve to, ukoliko je previše orijentisano samo na medije, onda to jednostavno nema tu težinu, ukoliko su samo reči. Znači, ljudi pre svega svojim ličnim primerom i na svoj kako da kažem, način treba da se slože i da pre svega krenu od svog komšiluka, od lokalne zajednice, od svog ličnog života, ukoliko žele da budu manje zavisni od sistema. Znači, to je ono kao, znaš, Tešo, imaš ljude koji su kao pripadnici tog Q pokreta, a totalno su u socijalnom i kulturnom smislu i u svakom smislu u raljama postojećeg sistema i postojećih socijalnih obrazaca. Znači, da li je Q pokret možda iza njega su stajale neke tajne službe? Pa moguće, mislim, ali Q pokretom se toliko nisam ni bavio, mislim da
da je to isto jedna velika konstrukcija. Mislim, ne čak ni tako velika, mislim, da li je neki, mislim, ovaj sadašnji period je veoma interesantan, baš zbog toga što je sve živo u znaku Vodolije i što su oba hronokatora tu, znači Jupiter koji on predstavlja širenje i Saturn koji predstavlja sužavanje. Vodolija označava pre svega isto i udruženja i inovacije i internet i bukvalno neku vrstu postavljanja semena nečeg novog na tom nivou. Dakle, ovo je sad na neki način veoma interesantan period u kom se nalazimo, zato što će doći do određenih socijalnih inovacija, pre svega, i inovacija što se tiče čak i nekih novih obrazaca, novih ideoloških nekih pokreta, obrazaca, političkih obrazaca i slično. I novih načina izražavanja po tom pitanju. Tako da, pre svega, tu ljudi imaju nekog osnova, postoji neko seme novog sad, ali to seme ne može se ispolje još dugo vremena, bukvalno. Znači, sada, u ovim godinama, mnogi ljudi će shvatiti da jednostavno oni sami svojim životom, bukvalno zbog Urana i koji je u biku dosta, onako da kažem, oslabljen na neki način i zbog tog kvadrata prema Vodoliji, znači zategnutog aspekta, pre svega shvatit će ljudi da nisu u stanju da oni svojim životom doprinesu promeni i da oni moraju krenuti od svog života i da onda kroz neki drugačiji socijalni obrazac treba da se postavi. Pre svega na šta mislim, evo, mislim da je tvoj kolega dobro to opisao. Koji? Nemanja, mislim. Nemanja. Da, na primjer, vezano za to kakav bi eventualno sistem trebao da postoji, da ne bi sad mi trebalo se vratimo u doba Stefana Nemanje i nekog novog feudalizma, nego još dalje u vreme starih Slovena i u vreme sabornosti i tako dalje, neke vrste većih sloboda i da lokalna zajednica treba da bude dovoljno potentna i svesna, a ukoliko ljudi ne žele da više moći predaju državi, pošto i mi, i Amerika, i ceo svet je na prekretnici što se tiče političkog uticaja države. Da li će država biti mnogo uticajnija, kao što je na primjer u Kini, ili će postati mnogo manje uticajna i doći na njivo bukvalno neke minarhije? Ali, konkretno, mnogi su očekivali hapšenja od Trumpa. Da li je to bilo realno, da on sve pohapsi? Na kraju nije pohapsio. Pa, samo mali deo toga, čisto da se napravi neka iluzija, onako, kako se tu nešto dešava, ali što se tiče tih pravih sukoba u Americi, mislim da je cela ova decenija 20. godina je jako turbulentna i... Znači, da li se može očekivati, recimo, u okviru ove decenije neki građanski rat, sukobi crnaca, belaca, za 3, za 4 godine? Apsolutno, sredinom decenije... Znači, sredinom decenije se može očekivati rat velikih razmera u SAD-u? Pa, rat velikih razmera zavisi kako se na to gleda, bukvalno, znači... Ovde neće biti ratova države protiv države koliko građanskih nemira koji će voditi u određene građanske ratove. Sad, ova administracija će pokušati da jednostavno skrene, ko što sam rekao, da skrene tu negativnu energiju ka spolja, da je usmeri ka spolja, ka spoljašnjem neprijatelju, ali ovoga puta im to neće uspeti. To je ono što je glavna stvar i pa, kako ti predstavim svet, pogotovo SAD, tokom 2025. 2026. godine. To će biti nešto između filmova Mad Max, Ludi Max i ovog filma Joker što je bio. Tako neka slika je veoma realna slika 2024. 2025. 2026. u Americi. Znači, tako nešto? Tako je. Či bit će bukvalno borba za preživljavanje, gradovi, mešavina, da, u najblažem slučaju jako teški građanski nemiri, mnogo gori od ovih što su bili na zapadnoj obali u Americi tokom 2020. A mnogo veće ludilo. A u gorem slučaju? A u gorem slučaju bukvalno kopanje po kontejnerima. Či raspad sistema? Pa mi se nalazimo na ivici kolapsa ove civilizacije. Stojimo na toj ivici, bukvalno. To da će civilizacija da doživi kolaps ili će kroz tu neku tešku transformaciju da uđe u neki novi modus, to pre svega ne zavisi od nas.
ali znači da se Ne zavisi samo od nas. čovečanstvo, mnogi su očekivali recimo da treći svjetski rat bude rat nuklearnim oružjem, ali što će biti nešto novo, nevezano za to. Pa ovo je više, to je kao kada pitaju ljudi da li će biti treći svjetskog rata, ovo je kao neki svetski građanski rat, a ne treći svjetski rat u pravom smislu kao država protiv države. Nego se više vidi neka slika kao opšteg svetskog ludila, opštih građanskih nemira. To smo i prošle godine doživjeli. Mislim, da je de facto i u državama koje su bile decenijama mirne da je došlo do većih građanskih nemira, kao sad u Holandiji, na primjer, i slično. A za nas je to, na primjer, normalno. Tako da, ja bih rekao da, što se tiče Evropske unije, nema potrebe mi uopšte da idemo u Evropsku uniju, ona dolazi kod nas. U onom negativnom smislu dolazi, spušta se u nekim stvarima na naš nivo, a u nekim stvarima, kako da kažemo, nikako ne bi trebalo ni tamo da se nađemo, zato što ta Evropska unija jednostavno je podeljena po principu sever, jug, istok, zapada, istočne države, ove Poljska, Mađarska i sve to, imaju određen drugačiji modus, tako da ona u ovom obliku ne može da opstane. Tako da, ono što nas čeka u svakom slučaju jeste jeste ta ekonomska isto kriza. Mnogi najavljaju novu ekonomsku krizu, šta će biti? Pa mi smo u njoj, nemaš tu šta da se najavljuje, mislim da sam i prošli put sam pominjao da će doći do određenog ekonomskog kolapsa, ova epidemija, odnosno plandemija, ne bi ne nazvao epidemijom, plandemijom, zato što je virus jeste prisutan, ali i opasan, ali sama pandemija je isto iskonstruisana priča, odnosno jedna ogromna nameštaljka i ja je zato zovem plandemija. Pre svega to je služilo samo, cela ta plandemija je služila samo kao amortizacija za mehur koji se već naduo poprilično. I ja maksimum naduvavanja tog ekonomskog mehura vidim negde tokom 2022. godine, da, otprilike. I ovaj mart sad će biti jako ekonomski izazovan. Mart i april ove godine, znači postojeće veći problemi vezano za berzu, ali, proleće tačnije ove godine, ali proleće 2022. Te godine, 2022. 2023. su godine kada će mehur zasigurno da se naduje do maksimalnih granica i da pukne. 2022. u martu će doći do sledeće velike konjunkcije. Znači, mi smo sad u vremenu velikih planetarnih konjunkcija, koje menjaju ovaj svet iz korena. Znači, 10 godina od sada ovaj svet neće izgledati isto kao što izgleda sad. Pre svega, sledeća planetarna konjunkcija je konjunkcija Jupitera sa Neptunom u znaku Riba. Dakle, koja baš govori o tom velikom mehuru finansijskom vodenom koji se onako naduo do krajnjih granica. A dok, na primjer, sredinom decenije 2025. godine, 2026. 2027. Tad je ekonomija sveta već odavno tad ruinirana. Već odavno negde se pretura po kontejnerima i slično. Takođe, globalna svetska glad. Imamo, znači, pod navodnim znacima sada, svetsku pandemiju sad, i imamo svetsku glad 2025-26. Kada će biti konjunkcija dve planete, Saturna i Neptuna u znaku Ovna, na početku znaka Ovna, koji je, ta će ljudi već da izgube razum, bukvalno neće im više biti, dok je god Neptun u ribama, ljudima je dovoljno da gledaju realitije, da se drogiraju, da piju i sve to, tad više to, da se ne ponavljam, neće više biti dovoljno da ljudi će zbog toga skroz krenuti. Znači kreće haos. Totalni haos će tad biti, mnogo veća nivo anarhije, haosa na ulicama i slično. Zato što će ljudi jednostavno u sopstvenoj glavi da polude, to će biti vreme kvadrature kruga. Sad ono što zabrinjava najviše jeste, evo, sada imamo svetsku plandemiju, da kažem, opasan kao virus i slično, sad imamo te viruse, 2025-2026 imamo svetsku glad, ako između imamo jedan svetski građanski rat, ako između to bude bilo, ja verujem da neće, nadam se da neće. I postoje indikacije da će se to desiti posle ove svetske gladi, zato što, kao što Lao Tse kaže, bolest rađa glad, a glad rađa ratove, je li tako? Ako se desi po tom redosledu,
To je blaža opcija. Ako se desi da ti ratovi budu malo ranije nego što bi trebalo i da bude više međudržavnih sukoba u periodu između svetske pandemije i svetske gladi, onda mnogi bi se zapitali da li živimo u poslednje vreme, što se tiče ove civilizacije u svakom smislu, pošto imamo bolest, rat, glad, šta onda sledeće. Ali ja se iskreno nadam da nije tako, da je ova prva opcija. Ali, kako objasniti ovu koronu? Pa, sam virus jeste opasan i virus i generalno te epidemije mogu i opasnosti od tih bolesti na masovnom nivou se mogu objasniti konjunkcijom koja se već desila, tom trostrukom konjunkcijom koja se desila u znaku Jarca, pre svega konjunkcijom dva hronokatora, Saturna i Jupitera. Šta je stvar što su oni tu bili u znaku Jarca? Znak Jarca nije dobar za Jupitera koji je vezan za sreću, za širenje, za ekspanziju. Saturn je tu dominantan, znači ona negativna strana stvari. Obično ta konjunkcija Jupitera i Saturna i konjunkcija Saturna i Plutona. Pluton je vezan za duboke transformacije, on je i dalje u Jarcu. Ta trostruka konjunkcija je u astrološkom smislu simbolizovala ovu epidemiju, ako se može tako reći po navodnim znacima, navodnu epidemiju, pandemiju, ali pre svega taj virus jeste veštački napravljen ovde. U laboratoriji? Pa jeste. Mislim, to na stranu, nevezano za astrologiju. Virus je nastao u Wuhanu, tako? I u Wuhanu je bio jedini institut za biološko oružje u Kini. Da. Još pre 5 godina su napravili taj virus. Pre svega u saradnji sa nekom korporacijom iz Kanade ili Amerike, ja mislim. Tako da, čak i logo tog instituta je jako podsjeća na logo iz filma Resident Evil sa zombijima i slično, mislim. To je zastrašujuće, zapravo. Koliko je to već unapred bilo smišljeno, spremljeno i slično. Tako da, radi se pre svega o zatvaranju ljudi, ukidanju njihovih građanskih sloboda, pošto da je ovo neka zaista opasna pandemija, pa bilo bi mrtvih onoliko koliko je zaraženih, bukvalno. A ako je stopa smrtnosti 1%, a tek posle godinu dana je ukupna stopa zaraženih ljudi prešla 1%, mislim, o kakvoj pandemiji pričamo? To je samo nova bolest. Mislim, sam taj virus u astrološkom smislu, može se predstaviti tako, kroz tu konjunkciju. Jupiter, Saturn, Pluton, pre svega Saturn i Pluton u Jarcu. Što to je, Jarac sam po sebi, u Tarotu je predstavljen kao karta đavola, bukvalno. Tada se nešto radilo ispod zemlje, bukvalno, evo, to što se zemlja trese, to je dalje Pluton u Jarcu, ti zemljotres i to, ali pre svega taj podzemni, kako da kažemo, projekat, to je ovaj COVID, korona, da kažem. Mislim, korona su svi ti virusi zajedno. Ali šta znači naziv, kruna? Šta bi to znači? Pa kruna, to znači, nije to naravno jedan virus, mislim, i kad je nastala ta navodna epidemija, govorio sam da će virus mutirati, što je logično, svaki virus mnogo lakše mutira nego bakterije, je li tako? Da. Tako da, korona, kruna, venac, pre svega, mislim, to zvuči malo strašno, zato što je, evo, isto nevezano za astrologiju, u prvom jahaču apokalipse stavljena kruna na glavu. Znači, venac, on nosi venac ili krunu na glavi, a on predstavlja navodno bolest. Znači, to nije samo jedna bolest, nije samo jedan virus, to je više virusa, više bolesti. To je ta korona, ona predstavlja plejadu tih veštački modifikovanih virusa, koji služe da bi se nametnuo globalni svetski, taj poslednji svetski poredak. Sam Trump, šta je njegova budućnost? Da li će on ponovo biti predsjednik Amerike? Pa, vidio sam da će ili on da se vrati u predsjedničku trku i verovatno da pobedi ukoliko se vrati, ili će neki njegov član familije
neko iz bliske familije da se kandiduje za predsjednika. To je ono što sam svakako video. Da li će to sad biti, ne vjerujem da će biti 2024. Mislim da će to biti 2028. godina. Ali onda, s obzirom da je to dosta kasno, pre će biti član familije nego Trump, jer će Trump tad imati ozbiljnije godine. Tako je, vidi se ta neka, kod Trumpa se vidi ta neka, nešto iz dva dela, bukvalno. Kao da će doći, kao da je već došlo do uspona, pa do pada, pa će opet doći do uspona. Znači, vratit će se Trump. Da, kao da će biti dva... Nije kraj igre. Da, trumpizam dolazi u dva dela, na neki način. Ali da li će taj drugi deo biti žešći od prvog? To je interesantno pitanje, zato što drugi deo može da zapravo bude ona neka još prodanija priča, neka, onako da kažemo, priča koja se već uklapa u to. Da, koja je još veće sranje. Pa ne mislim, zavisi u kom smislu. U smislu da je još veća prodaja, samo prodaja praznih priča. Da. Ali, mislim, mada će to tad biti malo teže sprovesti, zato što svet tokom kraja 2020-ih i početka 2030-ih, pa ljudi će jednostavno odbijati da kompletno da veruju svim većim medijima, nastaće medijska revolucija, revolucija u saobraćaju isto, dobro, to je vezano za leteće automobile. Ali da, ali sad će se pojaviti tada, leteće automobili. Pa, početkom 2030. godina leteći automobili će već biti viđeni, i kao i ornikopteri, već će biti viđeni na nebu. I onda će se dešavati da se u Srbiji desi neka leteća automobilska nesreća, napila se obojica, a nema nigde drugde saobraćaja, oni se sudarili. Da, dobro, za to treba si genijalac, jer vazduh je 3D. Doživjet ćemo i to, da, tako da... Da, Uran u znaku blizanaca, blizanac je vazdušni znak i blizanac se povezuje treći znak sa trećim poljem, sa poljem saobraćaja, tranzita ljudi, tako će doći do velike revolucije. Ne, da li će se recimo napraviti oni hiperlupovi, one kao vakumske cevi? Vakumske cevi, pa ta će se krenuti sa time. Ultra brzi vozovi unutar vakumskih cevi. Biće većih invencija, da, ali ultra brzi vozovi, neki brži vozovi, da, i pojava letećih tih objekata automobila kao zamena za ove na zemlji i takođe električnih automobila u većoj meri. Nego ono što je zanimljivije vezano za tranzit urana u blizancima je što će biti mnogo novih alternativnih medija, alternativnih načina za učenje nečega i slično. Dakle, ljudi će totalno promeniti, takođe mnogi neki stari jezici pred izumiranjem će skroz da izumru, neki stari jezici koji imaju malo govornika, a nastaće dosta novih reči, nekih novih jezičkih oblika, tako da taj period je interesantan, ali budimo realni, ovaj sad period, sve do 2030, sve do 2034. pa neko bi rekao i do 2040. godine, znači ovih 20 godina su najgorih 20 godina u 21. veku. Ili u najblažem slučaju jedna od dve crne tačke u 21. veku. Od dva crna perioda, da kažem. Zato što 20. vek je morao da ima crne periode. Mora i 21. je li tako? Znači, ovaj sad period, bukvalno tek tamo od 2039. 40. pa nadalje, ljudi mogu da očekuju neki mnogo veći nivo komoditeta. To je tek tamo kada Neptun bude bio u znaku bika, bukvalno. Tad će ljudi moći da uživaju neki novi tehnološki skok koji će im zaista popraviti život. Pre toga, ovo je katastrofalan period. Ništa manje od toga. Ali sam Biden, da li će on preživjeti do kraja mandata ili će Kamala Harris biti predsjednik? Što se tiče Bidena, pa mala je šansa da hoće. Znači, postoji šansa da preživi, nekako da ga održe na ne znam koji neki veštački način, pošto kod njega se vidjelo da jednostavno i dok je bio u kampanji da su ga bukvalno sa nekim drogama održavali u budnosti, već ga zovu Sleeping Joe, kako već. Mala je šansa, ali ukoliko Kamala Harris dođe, a to je veća šansa, tad počinje haos. Znači tu kreće prava. Tu preće pravi haos, da. Zato što Biden je pre svega ovde došao kao barem s polja neko centrističko ili blago levo rešenje za SAD, kao neko ko će da ujedini, ne znam, i razočarane republikance i ove demokrate koji nisu toliko ulevo i slično.
tako da je on tu kao došao kao neka, da kažemo, jedina opcija koja je mogla da pobedi Trumpa. Međutim, ova kad dođe, to će biti najagresivnija politika. To će biti previše skretanja ulevo i ljudi jednostavno to neće moći da izdrže. Pre svega, i sam Biden će imati problema vezano za obrazovni sistem ovde, to se vidi u njegovom horoskopu. Znači, njegov ovde uranj se nalazi baš u blizancima i retrogradan je u opoziciji je u blagoj, da kažem, u poziciji sa Suncem koji na kraju Škorpiona i Venerom. I mislim, nije baš sjajna pozicija, takođe tu je i retrogradni Saturn u blizancima koji govori o tome kako je on morao na teži način da uči neke stvari, pošto je on kao mali muco i tako dalje, ali nećemo o tome, nego o tome kako će on nametnuti određene stvari, na primer, kao što je rodna ravnopravnost u obrazovni sistem. Rodna ravnopravnost? Pa, takozvana, ne znam kako. I to je nametnuti termin koji ja ovde ne bi da nešto komentarišem previše. A kako će izgledati ta Bidenova vladavina? Mislim, ali samo treba se zamisliti zamisli sad u nekoj južnjačkoj državi, na primjer, koja je iz hrišćanskog pojasa, u školi, transrodna osoba drži, ne znam, predavanje, istorije. Pa mislim, ljudi će, kada te promene, socijalne promene u Americi dođu pred vrata ljudi, bukvalno. Tek kad dođu pred vrata ljudi, oni će onda da se bukvalno dignu na oružje. Zato što ovo sad još nije došlo, nije mi još pred vratima. Evo, dešava se sada da bude neki kao protest, ne znam, u Teksasu par stotina ljudi, izađe na ulici i oni, naravno, mediji, ovi mainstream mediji kažu da su oni svi podržavaju Trumpa. A oni kažu, mi smo se skupili kako bi odbranili, kako bi se borili da ostane zakon zamka, kako bi imali pravo na privatnu svojinu, kako su i do sada imali. A to će takođe da se urušava ovde. Ali jedan od problema koji postoji jeste, pominjao si duboku državu. U kojoj meri je ta duboka država sprečila Trumpa da preuzme svoje obećanje? Pa, sad da kažemo, na kraju su ga najviše, mislim, isprečili ovo. Sad dosta njegovih tih nekih odluka je poništeno. Da kažem, ne bi ja to tako uopšte postavio, mislim, ali da su ga oni sad tu nešto sprečili, on je odradio tu neku svoju ulogu tu. Ali, pre svega, mislim da su najviše sprečili izgradnju zida sa Meksikom, definitivno. Da je to kao najveći uspeh bio? Pa, ne, mislim, kako to nazvati? Mislim, to je za pripadnike takozvane duboke države uspeh. Ali, ukoliko Amerika bude nastavila sa ovakvim socijalnim nemirima, a to je izvesno, Meksiko će da zida taj zid, a ne Amerika. Znači, bit će obrnuto, Amerikanci će bežati u Meksiko. Da li je to tajna 2020-ih? Da li su 2020. upravo te godine haosa i razračunavanja? Da, apsolutno, mislim, mada bi ja tu dodao da su i 2030. veoma. Kakve su 2030? Ajde načnemo tu temu. Pa, onoliko koliko mogu da kažem, nisam se previše toga dotakao, ali 2030. su već godine koje će nuditi, na primjer, u kućama će već postojati, na primjer, touchscreen zidovi, bukvalno, znači, sve će biti već, same kuće će već krajem 2030-ih biti dosta povezane sa internetom i pune touchscreenova i sve će moći na Dume i slično, ali to neće zaista popraviti ljudima život, zato što posledice ovog uopšte haosa koji će se desiti 2020-ih će biti takve da će čovjek moći da ima super brzi internet, da sve vidi, sve onako iz Google-a, da kažemo, na internetu, a neće imati zdravu hranu da jede, bukvalno. Što će približiti njegov oblik egzistencije, obliku egzistencije onoga što ljudi zovu, mislim, entiteti, demoni i slično. Mislim, pošto i oni mogu sve da vide, brzo da se kreću s jednog mesta na drugo, da budu informisani, ali su stalno gladni i žedni. I bukvalno čovekov život će biti približen takvom životu. Čovjek bude gladan i žedan. Prokletstvo. Da, ne samo u bukvalnom smislu, nego u onom još gorem, znači psihološkom. Baš. Tako da, mada ima i dobrih stvari, mislim,
dobra stvar 2030-ih je, eto, baš to što sam pominjao, što ljudi će shvatiti da napokon moraju sami sebe da obrazuju na neki način, da sami traže određene izvore, da ne veruju mainstream obrazovnim institucijama, medijskim institucijama i tako dalje. Znači, samo što će sofisticiranost sistema tad već biti takva da, pa nema veze, uči ti svoje dete kod kuće, nek ima kako se kaže, homeschooling, kao u Americi, mislim, ali su kamere svuda, sve vide i sve čuju, mislim, razumeš? Tako da, sistem se stalno menja na neki način da bi amortizovao određenu potrebu za istinski većim slobodama, ali ono što ljudi sad, pre svega bi bilo poželjno da shvate, pošto je toliko planeta u znaku Vodolije, jeste da je sloboda pre svega odgovornost, a ljudi to ne shvataju uopšte. Ljudi bi da budu radije sigurni, radije dobro uhranjeni robovi. I to će ova bliska budućnost i da potvrdi u velikoj meri vezano za većinu. Konkretno, glavna tema ovih dana je pitanje vakcina. Da li se vakcinisati, šta kaže otprilike horoskop, da li će vakcine sprečiti ovu pandemiju? Pa, problem vakcine je, evo, simbolički možemo da nazovemo vakcinu, na primjer, isto da je povežemo sa sadašnjom konjunkcijom tom Marsa i Urana u biku. Uran je nešto tehnološki, Mars u biku to je meso, znači igla u meso, da kažemo. Problem je što je i ta konjunkcija eto u zategnutom odnosu sa hronokatorima, sa obe dve najbitnije planete, sa Jupiterom i sa Saturnom u Vodoliji, što znači da je loše ukoliko postoji samo jedna vakcina na svetu, da je loše ukoliko postoji više njih. Ukoliko postoji samo jedna vakcina, onda tržište propada, svi koji su pravili druge vakcine odlaze niz vodu, a problem više vakcina je pre svega atak na ljudsko zdravlje. Zato što nije problem da se čovjek vakciniše, na primjer, ne znam, jednom vakcinom. I to ne bilo kojom. Pre svega mislim da su određene vakcine, na primjer, kao što su, ne znam, Pfizer i Moderna, da su to nano vakcine, da imaju određene negativne komponente koje uzrokuju mutaciju gena. Znači, ovde se radi o mutaciji, o tome da određene vakcine prouzrokuju mutaciju. Određene zaista se bore protiv bolesti, ali problem je zbog ovih novih sojeva, astrološki gledano, vakcine ne rešavaju posao. Uopšte. Znači, rešavaju do nekle samo. Biće tu pada, sad na proleće, biće jedan skok pred proleće, pa onda pad broja zaraženih u svetu generalno, ali i neki čak prognoziraju da ove godine završava pandemija. Ja mislim da će pandemija trajati, onako da kažemo, godinama, znači ovaj projekat će trajati godinama, samo što će sam virus prestati da bude ovaj nivo opasnosti već ove godine. Ali sama vakcina ovde nije ključna stvar. Problem je to višestruko vakcinisanje ukoliko treba da se promeni država, da se putuje i slično. Što će ljude dalje oterati u neku vrstu lične, čak i dobrovoljne samoizolacije, što i jeste ovde predstavljeno aflikovanim tranzitom Saturna u Vodoliji, koji i sam po sebi sa jedne strane označava u tom negativnom smislu čoveka koji se osamio, koji se ne druži sa ljudima i to, ali u tom nekom pozitivnijem smislu označava naučnika koji nešto otkriva, da kažemo, u upravo potrebnim uslovima samoizolacije. Tako da, vakcina nije dovoljna. Ona jeste potrebna, jeste korisna, ne bilo koja vakcina. Znači, ove korporativne vakcine nije preporučljivo uzimati, ali, mislim, na individualnom planu može da pomogne, ali na ukupnom planu uopšte ishod pandemije, odnosno ove cele priče, ne zavisi od toga. Konkretno, da li će biti budućih velikih pandemija, kao što je koronavirus, ili koronavirus poslednja takva u narednih decenija? Pa bit će ih sigurno, mislim, sigurno mislim, moja pretpostavka je da će biti još barem jedna ili dve u 21. veku, pošto ceo ovaj period, ceo ovaj prelaz iz poslednjeg, pošto smo i dalje u poslednjem delu ere riba, taj prelaz iz ere riba u eru Vodolije je problematičan i problematičan za ljude, pre svega, koji nisu na dovoljno visokom nivou svesti i jedna od posledica toga biće upravo povećan razvoj tih virusa. Mislim,
u tom periodu se i nalazimo. Znači, pre svega... Znači, slede nove, posle korone, nove pandemije, novi virusi, nova zatvaranja. Pa, nove bolesti, da. Sigurno 21. vek će doneti neke nove bolesti, dok će neke stare biti, ja čak predviđam negde sredinom 21. veka, lek protiv raka, na primjer. Rak će biti sposob... Mislim, ljudi će moći da izleče rak, ali džabe kada će se rađati sve više i više autističnih osoba. Na primjer, postojeće neki drugi zdravstveni problemi. Tako da, delom način na koji mi živimo uslovljava i genetski materijal našeg potomstva, tako da, logično, ako čak bude samo gledao u iPhone ili bude samo bio poprilično tako samoizolovan, logično da će neki njegov potomak da se rodi autističan. Sad, na tome treba dodati i do nekle uticaja elektromagnetnih polja i slično i svega, mislim, vezano za ove nove tehnologije i to, ali ništa toga nije presudno ukoliko čovek ne da u sebi zeleno svetlo tome. Ali, konkretno, da li nas očekuju nova zatvaranja? Šta su zatvaranja i ove sve mere protiv koronavirusa u astrološkom smislu bila? U astrološkom smislu ta zatvaranja i izolacija su upravo taj ekstremno, kroz planetu se mogu predstaviti kao ekstremno taj jak Saturn ovde koji je bio prvo u Jarcu, sada u Vodoliji. Dok god je Saturn u Vodoliji ovde, pogotovo u konjunkciji sa Jupiterom, čiji uticaj na neki način umanjuje, dotle imamo zatvaranja. Znači, pre svega Saturn u Vodoliji označava često samoizolaciju, osamljivanje u ličnom horoskopu, pre svega nekada i samački život čak, i usamljenost. Tako da, pre svega, samoizolacija i izolacija to je nešto što nam ne gine. Mislim, tokom ove godine realnost je poprilično surova. Što se tiče prošle godine, eto da kažemo da je tad bilo još gore, ali tad su ti neki, da kažemo, podzemni strahovi onako prokuljali i ljudi su bili uplašeni pre svega zato što je konjunkcija Saturna i Plutona onako jako strašna, da kažemo, po tom nekom klasičnom tumačenju. Saturn i Pluton su potencijalno najmalefičnije planete, a one zajedno u spoju u znaku koji nema baš onako prijatnu reputaciju, jako često to što se desilo, dakle, prošle godine, je dovelo do toga da ljudi zbog svojih strahova i zbog želje za to nekom sigurnošću sami sebi ukidaju slobode. Eto, a sad živimo posledice toga. Znači, živimo posledice, a da li će u budućnost biti, recimo, mnogi sad spekulišu da će u vakcine ubaciti čipove? Mislim da je to malo preterano, mada određene invencije, određena otkrića na polju medicine su sada veoma, veoma bitna i mi o tome ništa nešto mnogo ni ne znamo, ali evo, astrološki gledano, sada je tako vreme, bukvalno da se otkrivaju bukvalno neki novi lekovi, neki novi medicinski, kako da kažemo, projekti dobijaju na značaju i ima dosta inovacija tu, tako da ja mislim da su vakcine samo priprema za čipovanje na neki način, da određene te buduće nanovakcine u sebi mogu sadržati te neke male, čak i nanorobote ili čestice koje bi kasnije zajedno sa čipom radile svoj posao u kontroli subjekta koje je čipovan i vakcinisan. Mislim, budimo realni, životinje su čipovane i vakcinisane, kućni ljubimci, psi, mačke i tako dalje. Sa razlogom, da se ne bi razboleli, da se ne bi izgubili i sve to. A sad, staviti čoveka čipovati kao životinju i vakcinisati i sve to, mislim, šta je sledeće? Sterilizacija? Mislim, to je malo preterano. Malo više. Sada, jedna tema koja bi jako zanimala naše gledalce, to je Srbija. Kako će izgledati, kako se zove, budućnost u Srbiji, kako ćemo mi proći kroz te promene 2020. koji si najavio, haosa u Americi i svega toga, kako će to na nas da utiče? Pa ovde dobro biti neće, mislim, nije ni bilo. Ovde, mi smo na neki način, kao i ceo region, samo u fazi depopulacije i ekonomske, najblaže rečeno, stagnacije.
To je faza u kojoj se već dugo vreme nalazimo, ne samo mi, nego i svaka država, gotovo svaka država sa kojom se graničimo. Dakle, što će igraće jedino u korist Turskoj. Turskoj? Tako je, Turskoj. Zašto Turska ima neosmanske snove i ona vidi kao vidi informacije koje dolaze sa Balkana kao korisne, pre svega ako se radi o ekonomskoj stagnaciji i o depopulaciji celog regiona. I problem će biti, naravno, doseljavanje ovih, nazovi, migranata i slično. Ali, pre svega, ne mislim, što se tiče Srbije, evo da kažem nešto bitno, pre svega, što se tiče sadašnjeg predsednika, Vučić je sada pod najvećim pritiskom pre svega svojih dužnika, onima kojima je on dužnik, tačnije. On je sad u ovim sade satima famoznim koji kao, da kažemo, period kad je Saturn iznad meseca, njegov natalni mesec je u Vodoliji, u osmom polju je tuđi novac, investicije, tuđi novac i nasledstvo. Znači, sada ta 3 problema prave njemu najveći pritisak. Nasleđeni problemi iz prošlosti, tuđi novac, odnosno mafija i strani investitori. Neko od njih je nešto izvisio, pa hoće malo da mu, ne malo, nego malo više da mu naprave pritisak. Tako da, on sigurno neće biti životno ugrožen u ovom periodu, ali pokušat će nekako da se iskobelja, da kažem. Ja to ne bi nazvao skroz izlaznom strategijom, mislim, na neki način koliko bi nazvao to pokušajem da on nekako sa vremenom, pošto je već dugo vladao, sklizne u zakulisne vode, da pokuša da kontroliše situaciju iza kulisa, a za njega u najgorem slučaju da se skloni na bezbedno, pošto definitivno ovde će biti, naravno, bit će nemira i sve to, ali ne mislim da ćemo mi ispaštati više nego ostatak Evrope. Čak šta više mislim da će mnoge države Evropske unije da imaju mnogo teže vreme, ali pre svega to je i zato što smo mi već doživeli šta smo doživeli. Tako da nas će ti globalni, tu se ti recimo snaže sa ocenom i drugih astrologa poput gospodina, kako se zove, Dragana Đinđića, Stankovića, Predlaga Petkovića i mnogi drugi koji u principu smatraju da će taj globalni rat zaobići Srbiju. Pa imaćemo tu, da kažemo, šansu da budemo čak i neka vrsta, na primjer, ukoliko bude nekih lokalnih sukoba, građanskih sukoba, da mi budemo zemlja za šverc oružja i tako dalje. Da, to je recimo i jedan od naših gostiju koji se razume puno u ta geopolitička dešavanja, Jugoslav Petrušić isto naglašavao da će nekako, svi to često naglašavaju da će taj rat nas zaobići. Jeste, ali sad treba se malo zamisliti na time. Pre svega, na primjer, meni nije problem kada Aleksandar Vučić laže, pa ako je, na primjer, laž to da smo mi sada zemlja koja ima najmanji ekonomski pad, koja se najviše razvija i sve to. A meni je problem ukoliko je to istina. Zato što ukoliko je to istina, u prevodu, šta se dešava sa pijacom kada je jedna od bivših najteže pogođenih, najsiromašnijih tezgi najbolja? Šta se dešava sa ostatkom pijace? Logično je, znači, kada nekome kome je išlo skoro najgore i sad ide najbolje, ostatak ulazi u kolaps. To se dešava sa Evropom. Što se tiče ekonomski, socijalni, svaki mogući kolaps. Tako da, mi smo tu, kako da kažem, mi smo već preživeli tu svoje. I ovde, bit će i ovde neko, da kažem, ograničenih tih problema, nemira, haosa i to, ali mislim da će ljudi ipak biti dovoljno pametni da ostanu koliko toliko ujedinjeni kad vide koliko je, barem po nekim osnovnim osnovama, kada vide koliko ostatak sveta odlazi k vragu. Mislim, zamislite što je jedini rat u kome je Srbija neutralna. Pa koji bi to rat bio? Pa verovatno rat u kome bi bilo džabe i što smo neutralni, ali tako? Tako. A kako komentarišeš zidanje, pravljenje ovog spomenika? Da li onaj spomenik Stefanu Nemanji ima neku astrološku simboliku? Pa prvo da kažem da, na primjer, nisam uopšte protiv toga da
postoji spomenik Stefanu Nemanji u Beogradu, da postoji taj spomenik u Beogradu i da bude na mestu na kom je. I da bude veliki, to naravno I da bude svako. veliki, znači zašto bi bio protiv toga? To smeta samo ovim drugosrbijancima, misliš? Cela priča je tu da je đavo u detaljima, naravno. U kojim detaljima? Pa zašto bi taj spomenik pre svega bio na raspuklini, ajde, to neću toliko, kod detalja samog spomenika neću toliko da pridikujem, ali činjenica, ja nisam protiv spomenika, znači on može, ne možda, nego zaista i treba da bude tu da jeste, ali zašto da bude železnička stanica napuštena iza njega i pretvorena u muzej, zašto da bude onaj Beograd na vodi iza tog spomenika? Mislim da je to simbolika. Da, i onda dolazimo do toga da je sam Stefan Nemanja tu, znači da nije Sveti Simeon u pitanju, onako kako bi možda i kako bi možda i mnogi i sam Stefan Nemanja možda hteo da bude prikazan kao Sveti Simeon. Znači kao njegova poslednja slika, kao slika koja je slična Svetom Savi, faktički njegov otac Svetog Save, koji je postao monah. Nego sa mačem, a i problem samog mača je što mač nije ovako, nije položen ovako ka zemlji. Znači on ne drži mač u tom neutralnom stavu, koji nije napadački, koji nije odbramben, on ga ne drži ka zemlji, nego ga drži uspravljeno ovako ka nebu. Šta to znači? To znači da, ako je uopšte i krst bio zamenjen mačem, da je taj mač ovako stajao, to ne bi bilo zamenjeno. Mač ima oblik krsta kad je položen ka zemlji. A kakav ima oblik kad je položen ka nebu? Oblik obrnutog krsta, tako. A krst je krst u svakom slučaju. Znači, tako da, to je, onako da kažemo, horror film, kako je taj mač postavljen. Postavljen je kao, da kažemo, simbol onoga što je, mislim, simbol moći. Simbol onoga što je, ali moći vazalnog, nekrunisanog, feudalnog gospodara. To je Stefan Nemanja i bio. Znači, bio je u periodima i vazal, bio je župan, nije bio kralj, znači njegov sin je postao prvi kralj, bio je nekrunisan i sadašnja vlast ima neku, da kažemo, tendenciju da se identifikuje sa tom slikom, pošto su i oni vazali i oni su nekrunisani, ali tako demonstriraju svoju moć. U prevodu taj mač je kao srednji prst, bukvalno. A sam spomenik, ono postolje, ono sve... Ta raspuklina, ona govori o tome da, mislim, razmišljao sam baš o tome. Sad, što se tiče astrološke simbolike, taj dan, mislim da je dalje mesec tad bio u raku ili šta već, ali taj dan je, kao i ceo ovaj period, je pod teškim tim kvadratima vezano za ove dve konjunkcije, znači između Marsa i Urana u biku i Hronokatora i ovog stelijuma u Vodoliji. Dakle, planetarni aspekti nisu sjajni, bukvalno. Znači, ali mislim da ste pre trebali da pitate nekog tarotologa, pošto je u pitanju mač. Mislim, mač je zapravo pik. Da. Jedna od jako kontraverznih tema ovih dana, toliko kontraverzna da je pitanje da li da je otvaramo u emisiji, ali ajde, mogli bismo po nešto da kažemo. Verovatno je ružna, da. Da kažemo, slučaj Mike Aleksića i navodnih optužbi za silovanje. Koja je astrološka pozadina toga? Pa evo, prvo da kažem da je tema zaista do te mere neprimerena, napumpana u medijima, da ljudi zapravo više i ne pričaju o one dve žrtve koje su iz Niša. Jeste, iz Niša, više o tome ne pričaju. Koje je mnogo strašniji slučaj, su deca bila u pitanju. Zato ćemo sad da napravimo malu, uprkos tome što je ovakva tema i što ne vredi toliko priče, napričamo malu prvo disekciju, da kažemo, disekciju natalne karte Mike Aleksića ili njegovog, ovako, opšte njegove priče, ali više ćemo da se usmerimo ka tome zašto se ova priča forsira sada. Pre svega, Mika Aleksić, prema onome što sam vidio samo iz njegovog datuma rođenja, znači ne mogu samo na osnovu datuma da pogađam te stvari, jeste on amoralna, perverzna vodolija, muška vodolija koja jeste i jako inteligentan, jeste jako genijalan, jeste i neko ko je preterivao u svakom smislu, znači ima rođenje bukvalno pod velikim krstom, znači da je baš onako, ima taj izbor da bude ili zločinac ili mučenik ili jedno i drugo, ali lično mislim,
mislim da je on tu sposobnost mentalnog sadizma, autoriteta, intelekta iskoristio da primora, da kažemo, te devojke, a ne da siluje. Ne da bukvalno siluje, da. Nego da malo izvrši pritisak, da Pa da primora, sada u kojoj meri je primoravanje, silovanje, da li svaka ucena može da se tumači ko silovanje i tako dalje. Znači, to je sve bilo na nivou psihološkog. On ni u jednom momentu, prema onome što sam vidio iz njegovog horoskopa, jako inteligentna osoba do nivoa genijalnosti, ali i sa veoma teškim horoskopom. Znači, rođen je pod velikim krstom, to su bukvalno četiri planete koji su međusobno u zategnutim aspektima, 2 opozicije, 4 kvadrata, znači imamo, prema onome što sam, da kažem, površno video, jeste manijak, jeste perverznjak, upada nešto od toga u kategoriju silovanja, ali ono brutalno fizičko silovanje nije postojalo. To nije postojalo, jednostavno. Tako da, sad dolazimo do toga zašto je to sad isforsirano. A sadašnji period je takav astrološki da, eto, bik u kome se Uran i Mars nalaze jeste Venerin znak. Venera je vezana i za seksualnost i za te stvari. Tako da, radi se o skrivenoj agendi kako bi se forsirala rodna ravnopravnost u Srbiji i kako bi se skrenula pažnja sa onih problema koji su zaista problematični u društvu, kako, pod jedan, znači, skretanje pažnje, pod 2, forsiranje nekih novih zakona koji u prevodu neće koristiti, nego će kao u Švedskoj samo da pričinjavaju štetu. Znači, to je otprilike agenda iza toga. To je ona priča koja stoji iza toga. Znači, mediji su jedva dočekali samo da se time bave. Znači, čim su se tabloidi i mediji jedva dočekali da se time bave, logično je da žele da ostave po strani, mnoge druge teme kao što je, zašto bi one dve poginule osobe u Nišu, koje onaj sin onog nekog tamo pandura zgazio, mislim, zašto bi one bile manje bitne sad odjednom? Ne manje bitne, skroz nebitne. To je tu cela priča, to je to skretanje pažnje, pod 1, a pod 2, guranje određene agende. Velika tema je sada i Bitcoin. Da li Bitcoin će se isplatiti u budućnosti ili ne? Tu nisam toliki stručnjak, ali veoma je... Ima konkretno i astrolozi koji se bave i... Da, ima čak koji se bave isključivo time, ali u suštini situacija jeste ili. Bukvalno te kriptovalute će ili postati jedine valute kada dođe do tog većeg ekonomskog sloma i krize, jedine validne valute, ili će skroz nestati zbog posledica iste te krize i kolapsa. Znači, ili, bukvalno. Sada smo svedoci da je do sad je to raslo, sve te kriptovalute su rasle, pa će sad negde, ja mislim, pa na proleće će biti nagli pad. Tako da, ja mislim da će biti tu nekih većih fluktacija, većih naglih porasta i većih naglih padova Bitcoina i slično. Bitcoin jeste prikazan u ranom biku dobrim delom, znači bik je vezan za, kao drugo polje, drugi znak, znači vezan za financije, za materijalne stvari i sve to. Uran predstavlja nove stvari, elektronski i slično, tako da to jeste elektronski novac, ali ne mislim samo da će elektronsko plaćanje biti vezano za elektronske valute, ja mislim da će one veoma verovatno nestati nego što će svetska elita dozvoliti da one postanu jedine valute, a da sve ove zvanične valute odu pod da kažemo, pod vodu, bukvalno. I mislim da će da dođe kao, na primjer, u Kini do toga da svi pređu u sve većoj meri na elektronsko plaćanje. I to nas deli možda par godina od toga. Za kraj bih želeo da te pitam jedno pitanje koje je isto nama bitno, a to je budućnost Evropske unije. Pa, Evropska unija kao na neki način drugačije neko Amerika, znači ima da se jednostavno raspadne, ali nastaće neka nova Evropska unija na njenom mestu. Mislim, to važi i za mnoge institucije, pre svega, ne znam, i za MMF, da, kraj MMF-a, ali će MMF neki novi pod, ne znam, većom upravom Kine da bude uspostavljen. Tako da, Evropska unija sama po sebi kao ideja, ona neće nestati. Znači, i jednostavno, razjedinjena Evropa nema neku perspektivu kao ni Evropa koja je ujedinjena sad na ovaj način na koji jeste. Tako da neka alternativa će tome će se u svakom slučaju uskoro pojaviti po tom pitanju.
Što se tiče same Evropske unije, mogu reći samo da su razlike eto tolike. Prema horoskopu nisam se toliko time bavio, ali kad vidiš onu zastavu Evropske unije, koliko zvezdica vidiš na njoj? Pa ne znam, 28. Pa mislim da ih ima manje, ali... Trebalo bi ima 28 članica, ali koliko već? Pa nema 28 zvezdica, ja mislim da ih ima manje i da su to samo ti neki glavni narodi koji su bili pripadnici te prve ekonomske zajednice koje je formirana. Pa toliko i Evropska unija, ona štiti samo te narode. Kada su Britanci otišli iz Evropske unije... 27 ispravka. 27, pa dobro, da, ali naroda ima mnogo više od 27 u Evropskoj uniji. Da. Tako da, Evropska unija je isto privremena tvorevina, ona će se ili skroz raspasti pa nastati nešto novo, ili ono što je mnogo verovatnije, doći će do nekog stadijuma poluraspada, odnosno po mom mišljenju neće biti Britanija jedina koja će napustiti, odnosno koja je napustila Uniju, ali će doći do, moguće je to i za još par zemalja, ali doći će do određene vrste restrukturiranja same Evropske zajednice. I za kraj bih želeo da pitam, šta preporučujete gledalcima, kako se zaštite od ovih svih događaja koji dolaze? Pa, sad, individualni život, individualni primjer i sve to, to je ključno pitanje. Ključna stvar je za komšije da se razumeju jednostavno i ono što bi preporučio ljudima je da na neki način da se vrate prirodi. Mislim, lično neće kod mene to ostati samo na rečima, ali mislim da u Srbiji neka vrsta opstanka može i da stoji kroz vraćanje na selo, pre svega. Znači, a ne da svi dolaze u Beograd, bukvalno. Kako da te kontaktiraju ljudi koji su zainteresovani za astrološke usluge? Mogu me kontaktirati preko maila, preko sajta ili... Znači sajt Aleksa Noveski, ne kukucaju na Google i na inače. Da, www.aleksastrology.com. Vaš. Aleksa, hvala ti što si bio gost u našoj emisiji. Hvala tebi. Poštovani gledalci, je bila emisija Nauka, Misterije, Balkan. Hvala što ste gledali.